Ako ćemo još jednom da probamo taj testić, znači ideš glavicom u desno, pravo ovamo, tako, do prve restrikcije. Čim zaboli, reci, to, tu je. Ovo je sad već bolje, znači sad smo već ovde, na pola puta, samo što smo malo opustili mišiće i fasciju. Jel vidiš da je bolje malo? Jel boli tu? No. Dobro, idemo na drugu stranu, isto, do prvog bola, tu, dobro. Ovo je negde isto kao što je bilo. Znači, srpski, nije fizičko. Kako je to moguće? Ajde sad, kad sam te ja podsjetio za fizičko. Srpski ili fizičko? Evo ja kažem, ne može da bude srpski ispred fizičkog. Ovde boli? No. Dobro, ovde isto napeto. To ćemo sada da opustimo. Tako. Ajmo sada da vidimo kakva je situacija. Idi desno. Dobro. Vidi ovo, još bolje. Opusti skroz mekano glavicu, tako da kruži. To. Super. Opusti. To. Evo ga, vidiš ovaj klik što je bio ovde. To znači da smo vratili pršljen na mesto. I još dva. Ništa strašno. A? Tu i tamo. Jel ti strašno? Ne. Samo je neobično kad prvi put osjetiš, zar ne? Nikad nisi osjetila tako nešto. Super. Viš, sad ti je... Ja to kažem, sad si otključana. Sad možeš da radiš šta hoćeš. Opusti skroz, isto idemo, kružimo. Dok ne dovedemo glavicu u pravilan položaj, opusti još mekše. Kao da je tuđa glava. Super. To. Evo, blizu smo. Evo ga. Tako. I ajmo sada da probamo. Bum, skroz odlično, a? Ajmo ovde. Strava. Sad ćeš da ustaneš da vidimo kakav je mišić taj, da li smo nešto uradili. Vidite. Crveno je, ali je bolje. Je li bilo strašno? Vidimo se sledeće nedelje. Hoćeš da čuješ kako se čulo sad onaj klik, a?